Republika Srbija je u to ušla, odnosno naše ministarstvo pravde i državne uprave i naše pravosuđe uopšte ušla prilično spremna, formalno u ovom trenutku, uradivši dobru strategiju i akcioni plan za reformu pravosuđa do 2018. i dobru strategiju i akcioni plan za borbu protiv korupcije za isti taj period. Ti akti koje, moram da pomenem, nisu imali prilikom otpočinjanja pregovora ni Hrvatska, ni Crna Gora, koje su pre nas ušle u taj proces, su nam dosta pomogli da budemo na samom početku spremni. Kao što sam rekao, to je jedan izuzetno složen, težak i komplikovan posao. To je posao u kojem ćemo u samom hodu morati mnogo da učimo, morati dosta toga da menjamo, ali to je suštinski jedan dobar posao za našu zemlju.